Šta hoćeš ti ovdje u ovo doba? Šta vi tražite ovdje? Slobodni ste, sestra. Jeste vi dobro? Kako da bude dobro kada si čuo da ću da riknem do jutra? Ne ideš ti nigde. Bata moj, svetli dečko. Samo vi zadržite taj duh. Kad mislite to, kad riknem? Doktore, traže vas sa prijavnice. Što? Pa hoće neko da vas vidi. Ajde, ostavit ću vas nas. Mogu nešto te zamolim? Šta god. Čuvaj unu i dete. Neću to da slušam ako molite. Kevu i matro. Ajde, prekini. Šta prekini? Čuo si doktor. Doktor lupeta. Ne ideš ti nigde. Ako bude dečak, nauči ga da igra fudbal. I Uni, reci Uni da nisam umeo da pokažem kako je mnogo volim. Pomirio od moje blentevih. Mogu ja tebi nešto da kažem? Mnogo si gotiv nikada ćutiš. Jel si stvarno mislio da ideš negde bez mene, a? Ne ideš ti nigde. Pogotovo ne bez mene. Kako si ti sparač? Šta ti tražiš ovdje? Moramo da pričamo. Ma nemam ja šta s tobom da pričam. Moj sin umire, a ja da pričam s tobom. Čula si ga, ajde tutanj. Hoću o njemu da pričamo. Sad si se setila, jel? Četa, molim te, ostavi nas malo nasamo. Pijana si. Ja sam očajna. Pa po toj logici ja ne bi trebalo da se treznim. Pa Luka je i moj sin. Sad si se toga setila, sram te bilo. Kako ti ništa ne znaš. Slušaj, ne zanimaju me nikakve priče s tobom, ajde. Ja moram da uđem kod Luke. A u bolnici su rekli da tamo nikog ne puštaju. Pa znaš šta, ako i nekog budu pustili to, sigurno nećeš biti ti, nego njegova majka. A šta ona zna o njemu? Pa više nego ti o Aleksi. Hoću da pričam sa Lukom. Sad ti je proradila savest, sram te bilo. Jel ti misliš da sam ja neki skot? Mislim. Ali to sad nije bitno. Dobro, ja moram da se vidim i sa Adom, moram nešto da joj kažem. Dobro, ajde, odlično, idi, molim te, vidi se s Adom i ostavi me na miru, onako više ne mogu da te gledam. Moram da se vidim s njom. Pa si došla da te ja sredim to, jel? Reci Aleksi, Ma izlazi napolje. možda ja mogu da pomognem Luki. Možda jedino ja mogu da mu pomognem. Idite vi sad. Ja ću da ostanem ovdje pored nje. Neka mogu i ja da ostanem, idi ti spavaj, umorna si. Nema potrebe da iko dežura, popila je sedativ, spavaće do ujutru. Ma ne idem ja nigde. Šta ako je skoči pritisak pa joj se nešto desi? Lila, jeste čuli da sam pričao sa lekarom? Rekao je da je sa ovim lekom mirna do ujutru. Jadna moja devojčica. Zar je ovo da je zadesi?
kukanje nam neće pomoći, Lila. Sada moramo da budemo jaki zbog nje. Kako da budem jaka? Kako da budem jaka posle svega što nas je zadesilo? Sve sam ja vas oplakala. Za svakim od vas sam izgubila po 10 godina života. A kraja nema. Kraja nema. Učiteljice, molim vas, nemojte sad stvarno nije vreme za očajanje. Ovdje je očajanje kućni ljubimac. Prati nas u stopu. U ovoj kući je očajanje. Svako vreme očajanje. U ovoj kući je svako vreme očajanje. Lila. Ajde, molim te. Svako vreme. Molim te, idi. Odspavaj malo. Obećavam, ako bude nešto bilo potrebno, zvaću te. Ne. Vas dvoje idite, ja ću da dežuram pored nje, pa ćemo ujutro da se zamenimo. Ajde. Ne mogu ja nju da ostavim ovdje samo sa muškarcem. Ti ne znaš. Dobro, stvarno, Lila, na šta ja vama ličim? Ne znam. Dodice, oprosti mi, molim te. Ja stvarno više ništa. Ne znam više ništa. Sad će bude dobro. Niko mi se ne javi. Ni Aleksa, ni Una, ne znam šta se dešava. A lepo sam rekao da je bolje da odem lepo u bolnicu, da vidim, nego da čekam da se neko smiluje da me pozove. Jeste, ti si sad najbitniji. Javit će se, brate, kad budu mogli. A ja ću svakako sad da idem u bolnicu. Mislim, sigurno ovdje neću presedeti dan. Rekli su da ne dolaze. A gdje je Ivan? Odveo je onu njegovu pijanduru u hotel. Koju je njegovu pijanduru? Olgu. A ono njegovu? Da, nju. Ženu. Otkud ona? Pa da niste hrkali ko međedi, možda bi čula ja otkud ona sad i šta uopšte hoće. A od vašeg sinhronog hrkanja ne mogu da prisluškujem normalno preko čovek. Da grize savest. Rekao mi Ivan jutros kad smo se čuli. Čuo si se s Ivanom? Javio se. Otišao u bolnicu. Znači, samo ja nisam tamo gde je porodica, jel? Bruka, bre. Bruka. Neće moći. Ne. Jedite, deci. Ne. I zašto me niko nije probudio? Zar da je pustimo da sama ide u bolnicu? Doda je odvezao. Ma kakav Doda? Šta je njoj Doda? On se ponaša kao da joj je on tetka, a ne ja. Molim vas, smirite se. Znate i sami da imate problem sa pritiskom. Pa kako da se smirim kad su me totalno izopštili iz porodičnog života? Lepo da se smirite, udahnite duboko, bit će sve u redu. Nemojte da brinete. Evo i dolazi nam neko. Oh, dobro jutro. Časlave? Otkud ti?
Izvini, molim te, sedi. Baš dobro došao si na doručak. Ja sam, daj jedan tanjir za Ne mogu da jedem. A to ne dolazi u obzir. Samo mi još fali da mi se i ti ovde iskovrneš. Mi smo sinoć ovde imali pakao. Jedva smo Adu smirili i povratili. Pa kako je on? Kako je? Odlično je. Čim je već otperjala u bolnicu. A Una još spava. Ne. Pa gde je? Ona nije ni spavala ovde. Molim? Pa gde je spava? Eto vidiš, ja u ovoj kući više ništa ne znam. Totalno su me isključili iz svega. Ali neće to tako moći. Jel ti ideš sa mnom ili ćeš ostati ovde da divaniš? Pa gde je li idem? U bolnicu. Nećemo valjda da idemo u cvećaru. Ideni, molim te. Česlave, ja sam jedna jako osetljiva osoba. I ova situacija me ubi, načisto me ubi. Hajde da idemo. Ajde, da idemo. Prijetno. Bože gospode, gde li je Una provela celu noć? Da nije u onakvom stanju presedala u bolnici. Višnja, probudila se. Dođi, moramo da je presvučemo. Evo me, dolazim. Dolazim. Stižem. Dobro je. Ovi rezultati su malo bolji od onih noćas. Mislim da se stanje stabilizuje na ovom nivou. Znači, živ sam. Što je odlična vest. Za sad. Kako se vi osjećate? Isto. Slobodni ste, sestro. Treba da obavimo jednu stvar. Koju sad? Neko hoće da priča sa vama. Ko hoće? Una došla. Una, ljubav moja jedina. Samo ne dajte joj dugo da ostane. Trudna je, pa da se ne potresa. Dobro, dobro. Ostavit ću. Kako je Luka? Šta se dešava? Dobro je. Biće dobro. Stabilizovalo se stanje i bio sam ja noći sa njim. Gde je doktor? Hoću odmah da pričam sa njim, da ga pošaljemo u London. Doda upravo kontaktira sa njima i sve će se dogovoriti. U London? Zašto u London? Tako je najbolje. Una, dušo, kako si ti? Ti si cijela noć bila ovde. Nisi spavala uopšte? Ne, dobro sam. Molim te, idi kući da legneš. Ma brinem i za tebe i za bebu. Nemojte da brinete, dobro sam. Hoću sad da vidim Luku. Ne, doktor je unutra, pa malo i gužva. Mislim da je najbolje da izađemo malo na vazduh svi. Aleksa, šta kriješ to od mene? Ne krijem ništa, nego samo mislim da će i Uni prijati malo da izađe na svež vazduh. A i vidjet ćeš ga posle, veruj mi. Ja bih želao da ga vidim. Naravno. On je i tvoj sin. Evo mene za sekund samo kafu da uzmem. Što si ti dolazila? Pa treba da se čuvaš. Ma naravno ne trebala da dođem. Kako je? A dobro je. Biće dobro. Jel mogu da ga vidim? Ne, gužva je sad unutra, pa ajde. Aleksa, šta se dešava? Mila, sve ću ti objasniti. Ali ajmo napolje sad. Čekaju nas ostali, samo molim te, nikome ni reče. Ajde.
Reš ti ovdje? Moramo da razgovaramo. Ti i ja da razgovaram. Pa viš ti u kakvom sam stanju, čovječe. Zato sam i došla. Nemam snage. Imam snage samo za Unu. Samo za nju. Moram nešto da ti kažem. Mislila sam da ti ovo nikad neću reći. Zaklela sam se da neću. Opet vrtiš istu ploču. Treba nešto da se dogovorimo. Doći će Una, molim ti, idi. Rekli su mi da samo matične ćelije mogu da ti pomognu. Da. Od bebe koju nema. Ne znam kakve to veze ima s tobom. Kad sam se porodila, uzeli su matične ćelije moje ćerke. To ne može da mi pomogne. Pomoći će. Pomoći će zato što je to i tvoja ćerka. Ne mogu da verujem da ne možemo da uđemo unutra, stojimo ovde ko budale. Aleksa je tako rekao. Najbolje da ne ulazimo, da ne pravimo gužbu. A šta smo dolazili ovde ako ne možemo da ga vidimo? Kako je? Biće dobro. A možemo da uđemo unutra da ga vidimo? Samo Ada, Ivan i Una. Pa gdje? Ajde, odmorite onda. Ajde, vas kako ste? Ćao. Una, kako si? Znaš da si mi bleda. Ne, dobro sam. Dobro sam. Ti meni baš ne izgledaš kao da ti je dobro. Hoćeš da te Nada i ja odvezemo kući? Ne. Ostaću ja ovdje, hvala. Sigurno? Una, dušo, možda bi bilo dobro da kreneš. Mnogo brinem za tebe. Ne mogu ti idem, ostaću. Dobro, ajde onda da ih ostavimo. Vidimo se. Vidimo se. Ćao, Nađo. Hvala.